sve zna i da mene zna, al ona ne može da zna stvarno ko sam ja. Njena logika je 4 je 2 plus 2. Mene to ne zanima, mama, mama, mama. Da ona voli sve što kažem, da volim ja. Ona me sad u skafu s nekim analizira. Da ona ne shvata da to tako ne treba, džabe se nervira. Kako si mogao? Nisam bila još spremna za to. Hladna noć i hladan dan. Ne znam gde si ti, neću da znam. Kako si mogao? Nisam bila još spremna za to. Hladna noć i hladan dan. Ne znam gde si ti, neću da znam. Neće reći sve, neće reći sad. Misli da ne može da sme sve što ne smem ja. Na početku traži raj, plaši se za kraj. Gubi za feeling, osjećaj, jaj, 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 jaj. Umesto da se ceo svet vrti oko nje, ona se utapa u svet koji je oko nje. Ona će uvek reći da, kada želi ne. To tako ne može. Kako si mogao? Nisam bila još spremna. Šta da se stabilizuje, draga moja? Tražim konfederaciju. Ako ne, uvešću ti sankcije, pa me dugo nećeš ni videti. Prc. Kako si mogao? Nisam bila još spremna za to. Hladna noć i hladan dan.